Kako Plavša pali auto? Skoči na haubu i počinje da se svlači. Šta kaže Plavuša kada dobije dete? Zbog tebe sam odusta odvajala. Šta kaže Plavuša kad je pitaš da li ti radi migavac? Radi. Ne radi. Radi. Ne radi. U kojoj bi zemlji Plavuša voljela da živi? Ne vadi. Kako Plavuša zajmi 100 eura? Pozajmi mi 100 evra, vratit ću ti kad budeš mogao. Kako se zove presađivanje mozga Plavuše u glavu policajca? Presipanje iz šupljeg u prazno. Kako se zovu Plavušine noge? Naramenice. Zašto Plavuša otvara staklena vrata? Da vidi šta ima s druge strane. Šta kaže Plavuša kad uđe u autobus i uhvati se za šipku? Pustite je svi, sad je ja držim. Šta je rekla Plavuša kad su joj rekli da ima vakuum u glavi? Bolje išta nego ništa. Šta se dešava kada dve Plavuše trče jedna prema drugoj? Razbije se ogledalo. Zbog čega Plavuša sipa vodu u kompjuter? Pa hoće da surfuje. Kakva je razlika između Plavuše i broda? Nisu svi brodovi kitolovci. Šta mama kaže Plavuši prije izlaska? Ako nisi u krevetu, vrati se kući. Zašto Plavuša šuti dok vodi ljubav? Mama joj je rekla da ne priča sa strancima. Koji je Plavušin najbolji četvoronožni prijatelj? Krevet. Zašto se Plavuša valja po cesti? Zavodi ležećeg policajca. A kako Plavušu zabaviti čitav dan? Na oba dve strane papira napišeš okreni. Što Plavuša puzi po supermarketu? Traži niske cene. Zašto Plavuše poziraju kad grmi? Misle da ih neko slika. Zašto Plavuša kvasi zid? Doktor joj je rekao da stavlja obloge tamo gdje se udarila.